Znači, dobrodošli u pitanje i odgovore. Bilo je mnogo vaših pitanja i vaših komentara na moje poslednje 3-4 vloga. Ne znam ni kad sam poslednji put odgovarala na pitanja. Moji momci su to sve probrali. Ne znam po kojim kriterijima, možda bih ja bila malo provokativnija, ali oni su jako fini. Pa ćemo danas odgovaramo na neka od vaših komentara i neka od vaših pitanja. Ajde da idemo na prvo. Klipni kompresor elektromašinen, to nije to. Ovo ostaje u vlogu. Piše jedna Mila Jošić, koju vidim da je prepametna, prepismena i vrlo principijalna, ja ću da pročitam sve, pa kaže ovako: pratim te i stvarno si mi bila žena lava i uvek si imala svoj stav i britak jezik. Nisam shvatila se, to nije promenilo, ali dobro. Ali uvek to, ali moram priznati da si me jako, jako razočarala. Gospođo, ne može da se kaže jako, jako razočarala, može da se kaže da ste me izuzetno razočarala. Jedan mala lekcija o ovoj gramatici i pismenosti. Znači, jako, jako može da se koristi uz nešto što može da ima u sebe opozit, odnosno slabo, slabo. Znači, ne mogu ja vas slabo da razočaram i jako da vas razočaram. Mogu malo i mnogo da vas razočaram. Tako da, eto, samo jako koristite na pravi način. Hvala. Razumem da je svakom potreban novac, ali da pljuneš po svemu što si pričala i postala reality, a sama si pričala koliko si protiv tog smeća i dobro. Ove tačke, ovo nisam shvatila, ovo je malo mi je ovo sve konfuzno. Ne znam na koji sam način ja pljunula po sebi i po tome što sam rekla da su reality i smeće. Prvo, sama sam učestvala u jednom realityu, zove se Survivor, prošli vlog je bio o njemu. U ovome drugom ne bih učestvovala, ali koliko vidim, za sve vas koji to gledate, to baš i nije smeće, to vam je ozbiljna literatura i vidim da se na to najviše ložite. Vi ste možda to gledali, ja nisam, pa ne znam ni kakvo je, pravo da vam kažem. Svakako ja u tome ne bih učestvovala. Tako da vi to nazivate smećem, ja sam nazvala recimo svinjcem ili recimo blatom, ali smećem nisam. Drugo, ne treba mi novac, ja za Zvezdice već petu sezonu sedim u stolici, ne zbog novca i nisam plaćena za to što radim. Imam neke druge beneficije na Pinku, znači mogu da emitujem svoje spotove, da reklamiram nešto što se meni dopada u svojoj stolici, ali nisam plaćena, znači od Pinka nisam plaćena, prema tome novac nema nikakve veze sa tim. Čisto da znate, i za sve vas koji ste mnogo pametni i mislite da se to radi zbog novca, ja mnogo volim tu decu i tu gde sedim imam priliku da učestvujem u nečemu što je ono metamorfoza iz ono lutke u leptire, mislim, pošto su sva ta deca vrlo interesantna i vrlo talentovana. E, ajde sad dalje. I onda podrži to smeće, pljuješ sebe dobro, ne bi se dobro, kaže. I samim tim dozvoliš da neko totalno nepismeno ocenjuje decu u istoj ravni sa tobom. Prvo, ja ne znam da li je, i ne znam na koga mislite, iskreno da budem, ne znam da li mislite na Natašu Bekvalac ili na Milana Stanković ili na Leontinu ili na Kristinu Kockar. Pretpostavljam da mislite na Kristinu zato što je ona došla iz jednog realitija. Ja moram da priznam da ja ženu ne poznajem, niti sam gledala realiti u kome ona učestvovala, niti znam na koji način pobedila, niti šta je tamo radila, ali vidim da vi svi znate, prema tome ste vi mnogo upućeniji u to kakva je ona. Ja nisam, niti me zanima. Sve što ja znam o Kristini jeste da ona ima jednu pesmu ili sada već dve na YouTube-u koje imaju neki ogroman broj pregleda. I uopšte me ne zanima da li su oni kupljeni stvarni ili nisu. Ona je tu gde jeste i nije prva i jedina koja je tako počela i koja ima taj način građenja karijere. Prema tome, ja nisam ta koja treba da, niti želim nekome da podmećem nogu koja je tek na početku svoje karijere, kakva god ona bila, jer ja nikada ne kritikujem nečiju karijeru. Mogu samo da mi se ona sviđa ili da mi se ne sviđa. I to je opet moja privatna stvar. Prema tome, to je vaša stvar. Znači, ne znam da li je ona nepismena, nisam to primetila. Pare su čudo, ja sam stvarno verovala tebi da si žena sa stavom. Ne znam kakve veze imaju pare sa stavom, ali ok, vama verovatno imaju, jer vi govoreći drugima govorite zapravo o sebi. Da ste vi na mom mestu, možda biste vi tako postupili. Ja nisam samo žela da odem iz žirija, zato što ne želim da odstupam od bilo čega, ne želim da se povlačim pred bilo kim ili pred bilo čim, i želim da branim boje svog posla, svoje muzike i onoga što radim. Ja sam uvek god sa tržom čim god da sam u okruženju. Znači, to nema nikakve veze sa tim. Nažalost, si me sama ti demento, ovo je 17. put da to pišete, dobro, ne samo mene, nego mnoge kad komentarišemo, jer dosta nas više, nažalost, ne gleda.
ne gleda pa spojeno i vi kažete da Kristina Kockar nepismena. Ne gleda, ne rečca koja se odvaja od glagola, ne gleda. Hvala. Jednu tako divnu emisiju zbog toga što se mešaju babe i žabe. Iskreno se nadam da ćeš staviti prst na čelo i za... Evo, stavila sam. I razmisliti da li treba toj deci da bude uzor neko kao što je Kija. Gospođo, neću ja da vam vaspitavam decu i da određujem ko će vašoj deci da bude uzor. Ako vi gledate farme, zadruge, parove i koje kakve druge realitije, vi određujete svojoj deci ko će im biti uzor, ne ja. Jer to smo raščistili. Vi određujete da li će im neke starlete ili neke, ne znam, kakve ličnosti, ili će im političari, predsjednici država, premijeri biti uzori. Ne ja, vi. Hvala lepo. Ali vidim da ste, vi niste njen obožavalac i to je vjerojatno razlog što ovo zapravo pišete, jer ste pratili to sve. Obožave, dobro. Neko kao što je Kija, imaš dete pa razmisli, imam i ja dvoje, na svu sreću su pametna pa ih te stvari zgrožavaju. Znate šta, ne bih se ja uvek kladila da vi znate baš sve o svojoj deci. Mnogo puta me demantovalo moje sopstveno dete, jer mi u kući ne gledamo televiziju uopšte, ništa što ima veze sa domaćim programima i ne gledamo ne reality, ne gledamo domaće televizije. Tako da ne budite baš sigurni da vaše dete ne komentariše i ne gleda to na Instagramu, na YouTubeu i ne komentariše sa svojim drugarima u školi. Malo ste, čini mi se, ipak previše prepotentni i previše sigurni u sebe, to je moje mišljenje. I ne spominjite moje dete, molim vas. Kada postavljate pitanje i komentarišete, samo moje dete nemojte da vi vas pitavate ili da mu objašnjavate ili meni da objašnjate nešto vezi sa njom, jer sve što znate o meni znate sa televizije, možda iz ovih vlogova ili iz novina. A ako u to verujete, onda sumnjam i u vašu inteligenciju, a ne samo u prepotentnost. Svako dobro ti želim, razmisli o svemu, nekad nije sve u novcu, nekad i obraz bitan, zavisi koliko sebe ceneš. Cenes, verovatno ste mislili ceniš. Ja mnogo sebe cenim. Jedan od dokaza je to da se i dalje bavim pop muzikom, da i dalje radim svoj posao pošteno i vrlo korektno. I da cenim sve ljude oko sebe. Morate i vi to da naučite, da cenite sve oko sebe, kakvog god da su zanimanja i kakvi god da su, da su sklonosti. Prema tome, eto, to je moj... Ispod vam je jedan gospodin napisao komentar, pa vi to pročitajte. To je bilo to. Kaže, nešto na temu poverenja i prevare ostati matuška s... Sljedeći odgovor, ovo smo preležali, boginje. Matuška S, nešto na temu poverenja i prevare, ostati zajedno ili prekinuti vezu brak, jako mi interesuje šta savremene žene misle na tu temu. Piše Isan Aleks i mene, piše ispod toga istina boli, prekidamo i ne vraćamo se nikada i ne gledamo iza sebe, makar se kaju, moli na kolima za oproštaj i Šaran, prevaru je u redu, ako se ne sazna, baj god se tražan, da, to je... Meni je beskreno, bila sam sad skoro kod Amižića u emisiji, beskreno mi je zanimljivo koliko vi zaista ozbiljno shvatate televiziju, ono što mi dajemo kao odgovore u novinama. Prvo, kad te neko pita da li bi, moj posao je da ja napravim show na televiziji i da napravim ludo zezanje i da se svi smijemo i da se svi ludo zabavimo. Prema tome, ja volim stvari da banalizujem. Vrlo često kada me novinari pitaju neka potpuno idiotska pitanja, a često me i najčešće me to pitaju, ja to dovodim do apsurda i to je jedini način da prosto nekome ne slomim kičmu, vilicu ili da nekoga ne ošamarim pred kamerama ili da mu ne kažem ti si potpuno idiot kad možeš ovo da me pitaš. Jer ne postoje glupa pitanja, postoje samo glupi odgovori. Pošto ja sebe ne smatram previše bitnom, a ne smatram ni sebe previše ni pametom, a ni glupom ženom, onda svaki svoj odgovor dovodim do apsurda i na taj način ih nekak, ne znam kako da kažem, provociram, dražim i naprosto stavljam vama svima prst u oči da se zapitate. Prevara je nešto što je vrlo lična stvar. Neke žene smatraju da je prevara čak i kad muškarac misli na neku drugu ženu u toku seksa, a nemojte biti sigurni da većina vas koja opšti sa svojim mužima ili momcima nema taj slučaj da muškarci zamišljaju nekoga drugoga dok imaju seks sa vama.
Neke žene smatraju da dopisivati se sa nekom ženom, odnosno sekstovati sa nekom drugom osobom, je prevara. Neke žene smatraju da je poljubac prevara. Neke žene smatraju da je oralni seks samo prevara. Neke žene smatraju da je prevara samo seks, a sve ovo drugo nije. Tako da ja ne bih baš previše ulazila u to šta su vaše granice za prevaru. Moj stav po tom pitanju je da sam bila prevarena nekoliko puta i da sam za to saznala tek na kraju veze i da me to nije previše, moram da priznam, da me nije previše uznemiravalo, zato što nešto što mora da se desi, naprosto se desi i uvek u tom slučaju razmišljam gde sam ja pogrešila i gde sam mogla bolje, šta nisam primećivala, šta sam uskratila svom partneru ili čega sam mu možda dala previše. Jer uskratiti partnera ili mu dati previše, na kraju dobijete isti rezultat. Moj stav je da žene, da muškarci imaju vrlo pogrešan trip, da se žene, da žene varaju svoje muževe kada se zaljube. Vi ste, ili momke i tako dalje, vi ste, to je potpuni nonsens. Mislim, to je potpuno smešno. Žene najčešće varaju iz samo dva razloga. Pričamo o prevari, ne pričamo o seksu, o vezama za jednu noć i tako dalje. Pričamo o prevari. Prvi razlog i najčešći razlog je osveta. Žene su vrlo uvredljive, imaju ogroman ego, ja nisam ništa bolja, i vrlo često ženu kada uvredite na način da je nešto spustite pred društvom, na način da pogledate neku drugu ženu ili s njom flertujete pred njom, da ona to videla, načula ili skontala. Bilo kakva vrsta uvrede ili nekog kontinuiranog nipodaštavanja najčešće rezultira fizičkom prevarom kod žena i mislim imam taj slučaj sa svim svojim drugaricama, često pričam o tome i ove žene zapravo retko priznaju da varaju svoje partnere, pa zato valjda imamo i utisak da žene to manje rade od muškaraca, ali zapravo s kime bi svi ti muškarci varali svoje žene da nije onih koji na to pristaju. Jer imati seks sa zauzetim muškarcem ili vezu paralelnu, a znati da on iza toga ima ženu, decu ili partnerku drugu, niste ništa u boljoj poziciji i niste ništa ispravnije od njega koji to radi. To je moj stav. I drugi razlog iz koga žene najčešće varaju svoje muškarce, to je zanemarivanje. Prestani da se šunješ, čuje se sve. Hvala. Govorim svom mužu koji se šunje. Da, imate producentski razgovor. Dobro. Dakle, drugi razlog je zanemarivanje. Žene su, mislim, bar ja to gledam iz svoje vizure i iskažem vizure većine svojih prijateljica sa kojima otvoreno i iskreno imam priliku da razgovaram. Žene traže mnogo pažnje. Mi smo stvorenje koje traži izuzetno mnogo pažnje, izuzetno mnogo usmerenosti, slušanja, osluškivanja, osetljivosti, i muškarci najčešće nemaju sluh za nas. Te u tom smislu, kad se žena oseti zanemarenom, vrlo lako uđe u prevaru, ne bi li osetila to treperenje i ne bi li osetila se primećenom. Jer, kako da vam kažem, u prevari je sve uzbudljivo, sve je krišom, sve na brzaka, tu gori strast. Ja imam jednog prijatelja koji je ostavio ženu i dete i oženio svoju ljubavnicu i on mi kaže, znaš, dok sam varao svoju prvu ženu sa sadašnjom ženom, bio sam čup, kako je to bilo strasno, pa hotel, pa samo seks, pa ludilo, pa, jer kaže, vrate, oženiš ono ženu, napališ se, oženiš i onda krenu životni problemi, da žena ljuta što nemamo para za struju, nemamo para za dete, bolesno, nervoza, vodi dete, nemamo vremena, a ovo ljubavnica, i kaže, ja ti ostavim ženu i oženim ljubavnicu i posle 6 meseci opet dobijem ženu. To je suština cele priče. Da u celom tom magnovenju zaboravite da kad uđete sa nekim u ozbiljan, realan život, opet dobijete zapravo suprugu, dobijete opet realne životne probleme, opet mora platite računa, opet mora decu da vodite na treninge, da ih lečite kad su bolesna, a uz to morate plaćati alimentaciju prvoj ženi. Mislim, tako da razmislite dobro šta radite. Ja imam stav prema preveri sledeći. Da, kada ne znam za to, ne boli me, ali ja imam tu taj usud
da sam poznata ličnost i da žene koje bi spavale sa mojim mužem ne žele samo da se krešu sa njim, nego na taj način krešu mene zapravo. Tako da nas dvoje često to posmatramo i često razgovaramo na tu temu. Ja sam u fazonu, vidi, ako se to desi, ne znam sad kako bih reagovala, svakako bih ti odmah oprostila i stala na loptu i rekla, čekaj da vidim čime sam ja to prvo isprovocirala, šta sam ti uskratila ili čega sam ti dala previše da bi me prevario, to je jedno. Drugo, teško da bih ti zaboravila i teško da ti se ne bih osvetila, setite se na prvi razlog prevare, tako da bih ti kad tad vratila, to je sigurno, čisto da vidiš kako je to. Ali ja zaista, evo 7,5 godina sam sa svojim suprugom u vezi, mislim zajedno smo toliko, i nemam neku potrebu za time, bar za sada, zato što niti sam zanemarana, niti me ikad uvredio pred nekim, tako da on vrlo dobro zna šta ne sme da radi, da ne bi bio prevaren. Ne znam, imam stav prema prevari da je to užasno stresno, imala bih stravičan stres da moram da vodim računa, da li mi neko piše, da prestane mi slika, jer mi slikaš stopala, majkice. Da. Da. Kao što, znate, moj muž je fit fetišista, tako da mi stalno slika stopala. Sve o svemu, ne znam, ipak je to mnogo lična stvar, ipak ima žena koje su u stanju da pređu preko toga, ne bili zadržale dom, kuću i tako dalje. Ja sam stava da mu sigurno ne bih zaboravila i da sigurno bi me to bolelo, ne u smislu ega, nego u smislu izdaje na jednom dubljem nivou. Mislim da treba da budemo dovoljno bliski, da možeš da mi kažeš u nekom trenutku, slušaj ženo, nedostaje mi to i to. Mislim, trebalo bi mi ovo ako bi treba je biti, ali treba doći do tog nivoa da budeš sa nekim toliko blizak da možeš da mu kažeš, slušaj, malo mi fali strasti, malo mi fali pažnje, malo mi fali i da je taj neko drugi spreman da vas sluša. Prema tome ipak bih ja to stav, to je moj stav i nemaju sve savremene žene ovaj stav. Ja znam, poznajem mnogo savremenih žena koje prosto su prelazile preko baš ozbiljnih sranja u životu. Tako da to ipak dolazi iz neke vaše granice tolerancije. Prema tome, meni prevara, imala sam situaciju u životu da sam prevarila partnere svoje, ali to je uvek bilo na samom kraju veze i uvek sam posle toga odmah ostavljala svog partnera jer nisam bila dovoljno bliska sa njim da bih mogla da mu kažem, vidi, ne ložiš me više, osjećam se zanemareno, potrebno mi je nešto drugo, ajde da probamo. Jednostavno nisam bila na tom razvojnom nivou, prosto mi je bilo lakše da ga ostavim i da idem dalje. Eto, to je to. Ajmo dalje. Dobro, kaže Severin Grant. A, ovo je, jel ovo, da, dobro. Obožavam te. Ovo me je toliko smirilo, ženo, hvala što postojiš. Toliko si pametna i tako umirujuće pričaš, možeš li da pričaš na temu o povjerenju u vezi, kako se riješiti ljubomore, šta uraditi u slučaju prevara i slično. Prevarama sam pričala, stvarno je to lična stvar, ako možete, mislim da ako oprostite prevaru, onda je fair i da ga više ne maltretirate, da ga ne bodete u tu živu ranu, a ako ne možete da oprostite, onda bolje raskinite, jer ta vrsta podgrevanja stalno tog bola i te nelagodnosti po tom pitanju prosto nije fair. Nije fair od njega prvo što je to uradio, ali onda neće biti fair ni od vas ako mu stalno to nabijate na nos i ako stalno podcrtavate bilo koju njegovu grešku tim, pa da, ja sam tebi oprostila, ti, mislim, onda nisi oprostila, eto, to je prosto to. Što se tiče poverenje, evo ja pokušavam i svoju ćerku da naučim tome da je poverenje jedna vrlo osetljiva i vrlo lomljiva i krta i krhka stvar, da se izuzetno teško gradi, a vrlo lako se gubi, da je poverenje toliko bitno, za, možda i jedna od najbitnijih stavki za vezu između dvoje ljudi. Ono što kod vas najčešće stvara osjećaj ljubomore je pre svega dolazi od nesigurnosti vaše u samu sebe. Ima muškaraca koji prosto vole da švrljaju, vole da se švalerišu, vole da flertuju sa drugim ženama, ali naprosto ako vam to smeta i ako to ne možete podneti, nemojte se petljati sa takvim muškarcima. Mislim, ne znam čemu uporno želja da ga promenite, a u startu je bio takav i u startu ste znali da ima 2-3 veze, pa kao ove dve otkačio da bi bio sa vama. Znači, on je ono
serial lover, mislim, ono, prosto voli taj osjećaj uzbuđenja. I ja imam potpuno razumevanje za to, ali ne bih bila sa takvim čovekom u vezi. Možda bih bila u nekoj, kako bih rekla, u aferi, imala bih neku ljubavnu aferu sa njim, neku platonsku, ono, s vremena na vreme vezu. Ali da budemo ne sa takvim nekim u vezi, ne, jer shvatam i naučila sam za sve ove godine da naprosto ne možeš nikoga da promeniš. Ne trudite se da menjate takve muškarce. Ili se pomirite s tim da je takav, živite sa tim i ne primećujete takve stvari, ili ako vam to smeta, onda u startu prekidate. Ako želite da budete sigurni u sebe, prvo morate da izgradite svoju ličnost. Prvo treba da izgradite svoju ličnost, treba da stanete pred ogledalo, da budete objektivni, da kažete ok, nisam savršena, ali volim sebe, iz moje ljubavi prema sebi doći će i ljubav drugih prema meni. To sam pokušavala da naučim svoje dete, da iz način na koji sebe vidite, koliko god mislite da to drugi ne vide i ne čuju, način na koji sebe vidite zapravo se jako, odnosno iz istinski se preslikava u ono kako vas drugi vide. Jer vaše nesigurnosti prosto izbijaju iz vas i ljudi vas tako vide. A ako ne volite svoja usta, onda ćete se truditi stalno da nešto ih sakrijete ili ćete ići da ih naduvate kao punjena kvočka. I to prosto bode oči, mislim. I koliko god da ih naduvate, nikad vam neće biti dovoljno debele, jer ne volite dovoljno sebe da kažete ok, to sam ja. Ima medicinskih metoda da je to malo, sad ću malo samo se bocnem, čisto da budem ja, ali da napravite sebe na nešto što niste, to nikad ne daje dobre rezultate. Znači, ljubomora i ono što osjećate kao ljubomoru pre svega dolazi iz nedostatka sigurnosti u sebe. I moj vam je savjet da izgradite sebe, da ako imate partnera, da je važno da vaš partner ne podgreva vaše nesigurnosti i da ne uživa u njima. Jer ima mnogo ljudi koji uživaju u vašim nesigurnostima. Ja sam skoro upoznala odnosno imam prijateljicu koja je u dugogodišnjoj vezi sa čovekom koji stalno podgrava njene nesigurnosti, tipa kako su ti male sise, kako si ono, vidi ovu kako je dobra, kako ima velike grudi. Mislim, to nije lepo. Onda taj čovek vas iz istinski niti voli, niti poštuje i pokušava da vas povrdi na neki najbedniji mogući način. I leči sve kompleks. Da, i leči neke svoje komplekse, sigurno sam u to, ali to opet neka druga priča. Piše Vera Vegar. Dobroveče, goco, da se predstavim, ja sam jedna gospođa, baka od 77 godina, udovica, muž mi umro pre 7 godina, bili smo u braku, skladnom 50 godina, dvije kćerke, visoke intelektualke. Joj. Moj mama i tata su 46. godinu u braku, eto, samo da znate. Samo što im kćerka nije visoka intelektualka. Niti je visoka, niti je intelektualka, da. Moram priznati da previše inače analizirate muškarce, a i žene. Ja sam žena koja je vodila kuću, bila u radnom odnosu, heklala, plela, kuhala, nema koji kolač nisam napravila, naravno i muž pomogao. Pa vi ste imali divan brak. Lako je vama da ne analizirate ništa kad ste imali skladan brak. Vi ne znate u što žene danas upadaju i kako izgledaju brakovi današnji. Mislim, zato to i komentarišem. Današnji brakovi previše pridaju značaja ženinom PMS-u, slažem se, ljubomorama, slažem se da je obrok u kući i zajednički ručak velika stvar u braku, neću da duljim, večerašnja tema odlična, a ja sam imala potrebu da se predstavim uz pozdrav iz Sarajeva koji te god se obožava, ja mnogo volim Sarajevo, ćao svima, kao i cijelu Bosnu i Hercegovinu, uopšte volim cijelu staru Jugoslaviju, ja sam malo sentimentalna po tom pitanju jer u mojoj porodici ima raznih nacionalnosti, veroispovesti, tako da eto, čao svima koji gledate ovo sa svih prostora stare jugi. Da, slažem se. Nekada ste, vi kada ste stupali u brakove, eto gledam i kroz svoje roditelje, stupali ste mlađi mnogo u brakove, niste bili formirane ličnosti i nekako ste zajedno rasli. Zajedno ste odrastali, zajedno ste formirali svoje navike, zajedno ste gradili kuće, zajedno ste gradili porodicu. A danas, zbog svih životnih okolnosti koje su nam nametnute, pre svega zbog finansijskog momenta, ti moraš sebe da izgradiš, moraš završiti fakultet, moraš završiti srednju školu,
dođeš do nekih 30-ih godina, a u 30-im godinama si ozbiljno formirana ličnost i mnogo je teško rasti sa nekim. Tada si već i finansijski napravio neku priču, imaš svoju platformu na koju treba neko da se zakači, pa da imate platforme koje su na istom nivou i koje plove zajedno. Čim se zakači neko sa platformom koji je mnogo ispod, ta platforma vas nažalost vuče na gore. Kao što ovaj koji vam priđe sa mnogo visokom platformom, uvek razmišlja o tome iz kog ste vi razloga sa njim, da li je to zapravo zato što želite finansijsku sigurnost i tako dalje i tako dalje. Prema tome, potpuno su različite okolnosti u kojima ste vi sklapali brakove i način na koji ste formirali svoje navike. Činjenica je da mnoge žene iz tih vremena su mnogo više trpele nego što bi zaista trebalo i da nije bilo mogućnosti, odnosno da je bilo većih mogućnosti, možda bi se razvodile, nego prosto tada su bila vremena: ćerko, sad si se udala, sad su ti moja vrata kuće zatvorena, to je to, imaš sad svoju porodicu, ne vraćaj se više kući. Znam to iz mnogo slučajeva koji me okružuju. Prema tome, imali ste mnogo sreće. Ja to gledam i tome sam stremela celog života, ali prosto nije samo naš zadatak ženski da sačuvamo brak i da u njemu ostanemo. Mislim da je potrebno da imate partnera koji će u tome podjednako da učestvuje i da vas podržava i prosto da imate da istom platformom, istim splavom plovite zajedno. Idemo dalje. Teodora Stošić, Goco, prvenstveno pozdrav. Ćao, Teodora. Zanima me koje je vaše mišljenje o profesoru psihologije Jordan Petersonu i o njegovim govorima, kao i literaturi koju je napisao. Možda je poredno malo off topic, ali ako ste upoznati sa njegovim radom, htela bih da čujem vaše mišljenje o njemu. Svako dobro i nadam se da... I mene to zanima počitao njegovu knjigu 12 pravila za život. Nemam pojma, nisam čitala njegovu... A ovo je Jordan Peterson. Aha. Ja čitam Jordan, mislim kao da je Jordan Peterson. Ne znam, ja imam ovde jednu knjigu koja se zove 7 navika uspešnih ljudi, tu je negde, mislim da mi je ispod uzglavlja, pocepale su mi mačke, eto vidiš, ne znam. Trudim se da ne čitam previše knjige o samopomoći i o tome šta bih ja trebalo da radim, jer smo mi svi individue i postoje neka opšta pravila, ali mnogi se ne uklapaju baš u pravila. Prosto, eto, pročitat ću jednu knjigu pa mi dajte da se informišem o čemu se radi. Mislim da je vrlo, vrlo nezahvalno stavljati ljude u kalupe i stavljati ljude u neke prosto fioke i ne znam. Čovjek je ipak mnogo komplikovanije stvorenje od toga. Žika Zdravković, odličan potez sa snimanjem ovih vlogova. Ljudi zbog televizije imaju malo pogrešnu sliku o tebi. Niko ne pita, niko da te pita nešto što nas stvarno zanima, a ovako lepo možemo čuti tvoje stavove i razmišljenja, savete i puno toga. Još saveta za šminkanje, kuhinje, psihologije. Ljudi su tako malo bave mentalnim zdravljem, volim tvoje balade i zanima da li ću uskoro snimiti nešto poput Zagrli pozdrav. Hvala Žiko, pa dobro, u tome su bili zapravo i namenjeni ove vlogovi, eto, da, ne da se ja ljudima predstavim u nekom drugom svetlu. To me, kako da vam kažem, uvek, bez obzira na to što ja sad ovde nešto tu kao gestikuliram i pričam o nekim bitnim stvarima, ima ljudi koji me to beskreno dosadno i smatraju da je to šta ova tu Kenja i šta mi ova tu sad mudruje. I uopšte nemam želju da se ja nekome predstavljam u ne znam kakvom svetlu. Naprosto sam imala to potrebu da delim sa nekim ljudima koje to zanima i sa svima onima koji mi u beskrajnim količinama pišu na Instagrame, na sve moguće društvene mreže, gde ja zaista nemam fizički mogućnost da to na to odgovaram, jer imam pobogu život. Pesma Zagrli se desila jednom, u jedno vreme kada su se prosto cenile takve vrste pesma, cenila se takve vrste emocije. Danas čini mi se da emotivnost će se čak i podvodi pod slabost. Danas se emocije podvode pod nešto što je demode. Danas je moderno biti napućen, biti strašno hladan i biti... Ja nisam moderna na taj način, tako da ne mogu snimati takve pesme, ali se trudim da pronalazim pesme u kojima imam nešto da kažem. A i nekako kad sam bila mlađa, imala sam potrebu malo da naričem i malo da budem tužna. Sad sam žena u 45. godini i kao takva imam svašta da kažem i svašta da podelim, pa i kroz svoje pesme. Tako da je dosta naricanja. Ajmo dalje.
Milan Nedimović, ako čovjek iz produkcije kaže da je sve što si napravila u proteklim nedeljama vlog, onda je to vlog, a ostali koji bi da gube vreme na terasu neka nastave da se raspravljaju. Tvoji kućni ljubimci su mi hit, tako da moram pitati da li ćeš napraviti vlog o mačkama, pozdrav iz Niša. Hoću napraviti vlog o mačkama, ali moramo da snimamo, boga mi, 2-3 dana da vidite kako je to imati mačke, jer nije samo mačka se mazi, pa je lepa, mačku moraš da čistiš, moraš da, da čistiš pesak za mačkom, mačka kada povraća dlaku, to povrati negde u kući, to mora da se očisti, mačka mora da se hrani 2 puta dnevno, mora da se očešlja, mislim, prosto kućni ljubimac mora da se voli. Piše Marija Gavrilović, žena sa stavom, primjer nama mladim devojkama. Iju, ako sam ja primjer, ali dobro, hvala, da, ugadnom ste problemu. Odišeš nekom snagom i odlučnošću što mi navodi na to da te pažljivo slušam. Možeš li da podeliš sa nama koje su to zdrave navike koje si vremenom uvela u svoj život, vezane za ishranu, trening, komunikaciju, porodici, posao i tako dalje? Ili da li imaš neku svoju jutarnju rutinu koju posebno uživaš? Hvala napred na odgovorima. Marija Gavrilović je neka vrlo lepa devojka i mlada je, vidim po slici. Obožavam ljude koji su lepi na bilo koji način. Ne mislim samo fizičku lepotu. Može čovjek biti izrazito ružan, a biti zapravo vrlo lep. Ok, prvo hvala ti puno i na pitanjima i na podršci. Znaš šta? Zdrave navike su nešto što nema veze samo sa ishranom. Mi kada pričamo o zdravlju, pričamo samo o tome šta jedemo i da li se redovno kupamo i da li treniramo. Moje navike su onako, prvo zavisi od mog posla, jer moj posao je takav da ja ne znam da li ću danas dobiti poziv da odem na neku, mislim, imam snimanja, evo sad sam se malo prehladila pa govorim kroz nos, pa ne mogu da idem na trening, moram da pravim pauzu dok mi se ne očiste sinusi i tako dalje i tako dalje. U svakom slučaju, ono što stvarno izuzetno volim jeste trening, ono što zaista izuzetno volim to je kuvanje i ishrana i volim tako da eksperimentišem, volim, brate, da pojedem i hamburger sa svim onim nezdravim stvarima, ali isto tako volim da pojedem i zdrav obrok. Trudim se zapravo da budem umerena. Eto, ako je nešto što je zdrava navika, jeste umerenost u svemu. Ono što vrlo retko stavljamo u zdrave navike jeste čitanje, na primjer, jeste razgovor sa svojim ukućanima, ali ne na način da nekoga kritikujete ili nekome držite slovo ili nekoga kažnjavate ili objašnjavate, naprosto da imate neku naviku da sedite da tek tako pričate, kakav mi je bio dan, šta si radila u školiće, kako je bilo, šta se dešavalo, eto, i to je za mene zdrava navika. Za mene su zdrave navike to što čitam, što se obrazujem, što radim na sebi, što idem na psihoterapiju, to što slušam druge ljude šta pričaju. Za mene je zdrava navika to što volim često da odem na planinu, volim da odem u selo, obožavam selo i volim sve što me okružuje, što je zdravo i prirodno i normalno. Volim seoski posao, volim kućne poslove. Volim da radim po svojoj kući, volim da kuvam, volim da čistim, volim da sređujem, volim da uređujem svoj životni prostor. Ono što sam uvela kao neku vrstu zdrave navike u svoj život, to je svakako bavljenje sobom na način da kada sam potpuno sama razmišljam o tome da li su sve moje impresije o drugim ljudima sa kojima sam stupila u kontakt tih dana ispravne, da li me moj instinkt od njih odbija ili me ka njima privlači. Jer sam shvatila jednu bitnu stvar, a to je da smo mi žene vrlo intuitivne osobe i da često tu svoju žensku intuiciju i tu svoju instinktivnost ni podaštavamo i zanemarujemo kada stupamo u kontakt sa drugim ljudima, najčešće sa muškarcima, i vrlo često to sam pričala sa svim svojim prijateljicama koje su ili raskidale ili se razvodile ili imale ozbiljno problematične odnose. Sve mi smo u prvom kontaktu sa tom osobom imali neku vrstu odbijanja, odnosno neku vrstu slike, i na kraju se uvek sa tom slikom rastajemo od te osobe. To je sigurno tako. Tako da, eto, od zdravih navika, pored svih ovih drugih koje vi podrazumevate pod zdravim navikama, uvela sam zaista bavljenje svojom intuicijom i bavljenje time da li na ispravan način posmatram svoju okolinu. Potrudila sam se da kao zdravu naviku takođe uvedem to da ne dozvoljavam svakome da mi bude prijatelj. Očistila sam svoju okolinu, odnosno se, čini mi se da su se oni sami očistili od mene, ne prija im
moje društvo i to je potpuno okej. Tako da, eto, ono što je moja, pitala si me za jutarnju rutinu, ono što je moja najznačajnija jutarnja rutina i smatram je najvećim mojim bogatstvom, to je činjenica da se budim pored najboljeg i najdivnijeg čoveka na svetu koji me prvim udahom koji udahnem otvorenim očima ujutru napuni pozitivnom energijom, načinom da me poljubi, zagrli i kaže da sam mu lepa i da me voli i da ne može da diše bez mene. A posle toga zajedno se spremimo za trening, radimo sve zajedno, popijemo jedan jutarnji espresso, u žurbi smo oko pakovanja stvari, dete ide u školu, nas dvoje pakujemo stvari za trening, odemo na trening, doručkujemo zajedno. Eto, to su neke naše jutarnje rutine, pored onih, ako mislite, pranja zuba, čišćenje lica, mazanje kreme i tako dalje. To su moje jutarnje rutine koje mi mnogo znače i koje mi zaista ispunjavaju život i kada nismo zajedno, kada je on negde poslom na putu ili ja svojim poslom na drugoj strani, to mi mnogo nedostaje. Nedostaje mi buđenje pored mog muža i buđenje kada dete odlazi u školu i kaže ćao, vidimo se kasnije. Jesi li nahranila mačke? Jesam. Zaključaj nas, dobro. Eto. Zapravo me male stvari čine srećno. Volim te moje male stvari koje mi ispunjavaju život. Krupne stvari mogu da zaradim, mogu da potrošim, mogu da spalim, mogu da nestanu, ali te male stvari čine moj život bogatijim. Sve vas volim i ljubim i vidimo se u sledećem vlogu.